Evo. A postavljaš? Samo prst samo skloniš, e tako. A ćeš da postavljaš pale? Evo ovako, i prima nama ovoj, e tako, tako. Možda nije profesionalac. Pa prvi put držimo ti vidi. Stvarno? Pa ovakvu kameru nisam. Jel? Strašno. Pa eto, tu smo zaista srećem i... Kako? Lepo nije. Lejimo, pada kiša, zelena trava. I smorili smo se. I pričamo kako je svet za... I reci im kako... Toliko zlih ljudi ima na ovom svetu da to nije normalno. Nije uopšte. To nije humano. I nemojte tako prema Kaletu, Kale je naš prijatelj. On je dobar. Prozivate me. To ne valja. Strašno, znači, treba da vas je sramota. Toliko ste iskompleksirani. Priđi malo, priđi bliže. Iskompleksirani ste i stvarno ste gadovi. Tako je, tako je. Jebali vas gradovi kad ste gadovi. Evo, da pozdravimo Veljka iz Vrnjačke Banje. I šta ćemo još, Kale? Pa eto. Ću da baciš neki tri. Svi su zli jer su krvavi. Jer su pakosni. Neko pakosni i ljubomorni. Jer su debili. Jer su debili i snove su tuđe snili. A pijani su bili ispred kafane i u kafani. Prošli su im dani. Na tavanu... Na tavanu ima paučina. Na sto načina, ja nisam seljačina, ja sam čovjek iz daleka, možda ću ja da pijem mleka, tako neka je. Neka, e, neka, vlast neka. Je za čovjeka, šta ste birali, to su vam svirali, uz gudaljku, uz vudu magiju, sve je to ekstaza, moja bivša staza, ne vjerujem više ni u Deda Mraza, koji će mi nova godina kad je sve po starom. Sve postavljaju. Svi su kvarni jer su u stvari imali u garaži mnogo kola, umrli su od bola, pije mi se Coca-Cola i sve je smoreno. Jer jebi stvari... loše ljude. I nema ljubavi. Tako je. Što ti misliš o ljudima ovako? Pa mislim da postoje oni dobri, postoje oni loši. A više loši. Tako je. Koliko su te ljudi upovredili puta? Mnogo, ne bih mogla da izbrojim. Strašno, strašno. Što ste rekli? Ste rekli nešto ono... Svašta. Tebi? I meni ste svašta rekli. A ne istine. Što ste tebi rekli? Pa isto tako. A mnogo vole da pričaju neistinu. Što si stao? Mogu da odgledam, Kale. Pa nije, nego još ovaj... On ne može da drži kameru. Mislim, katastrofa ono. Ti si loš čovjek, Žiža. Kako je smoren? Dobro snimio, šta je? Dođi da se vidiš. Jeste, smoren si, ne može da držiš kameru, ono. Da držiš samo kameru, ono. Baš kako to... Ne vadam. A kako mladi, a nema energiju, mislim. Bez energije, čovjek. Kako tako bez energije? Dao sam mu kameru. Kako možeš tako? Dao sam mu kameru i... Kale ti da kameru i ti tako. I tako, smoren je, ono. Kako tako bez veze nešto? Ne znam. Ajde, bacamo neki rim. Baš ono, kako me, barem 5 minuta da je držao kameru, ko da je... A nije neka teška kamera, ono, 50 kila, ono. On si smorio, vidiš, kažem ti smorni su ljudi. A čega, šta mu se desilo? Ko zna? Možda i on ima neke probleme. Da nam kaže, Žikice. On ima probleme, a neće da nam kaže. Neće. Aj bacaj neke, kako tišti ga nešto. Aj bacaj nešto. Sve je ovo ljuštura, ko neka, i pljuštura. Sve ovo invazija, sve to džamahirija, nema ovdje leba, samo ima jogurta koji je buđav jer je prošao rok trajanja. A posle onoga nema kajanja. E, Kale, ali možeš drugaš se Teletubbies? Teletubbies? Šta ti to? Ne znaš Teletubbies? Šta ti to? Ono, Pinky, Winky, Dipsy. Znaš oni šareni. Da, oni šareni što imaju antenu. Antenu na glavi. I ovako imaju Isuse na stomaku. Pa to su svemirci nekako. Pa tako nekako, imaju i sunce. Imaju i sunce što ima bebu. Pa. Sunce? Da. Ima sunce. A šta ti gledaš od crtenih? Znaš Tom i Jerry? Ja sad ništa ne sviđa. Sunđer Bob. Nekad je bio crteni film, ono, 7-15, ono. Imaš na YouTube-u, ali više to nije interesantno. Kako si znali, koliko godine imaš? Ja imam 42. Stvarno. Ti si koja godišta? Ja imam 71. Prvo. Dok, kako se zoveš? Dragan. Dragan? Ale. Šta ćeš, viš kako, kad si najbolji, onda te svi ono... Strašno. Evo i on, i on,
A viš kako je ono, sad neće se družiti s nama, ono sad sve. Vi kako nam je lepo, ovo. Snimi malo naš drvo. Naše drvo. Ovdje. Ajde stanemo ovdje, malo na, na ovaj, na svetlo. Jer smo u mraku, k'o da smo u lohtem mraku. Evo, kiša pada. Meni kiša pada, sunce sija, život iluzija. Tako. Ja, svaki dan skoro pada kiša, nema ono dana da... To ne valja. To su mračne sile. Mračne sile. Ne, ne, nekako ne može čovjek... Mračni anđeli. Koliko, koliko čovjek da želi da bude srećan, ono ne može. Ne, ne može, ne može. Ono, kaže ono... Ja, stvarno... kaže, sreća je kratko trajna, ono. Veoma. A ti si sreo onu nađu što trenira vaterpola? Ne, kako, vaterpola? Mm. Kad je bila povređena. Povređena? A? Kako, ne znam. Sećaš se? Ja gledala. Pa ne mogu se sjetiti šta je bilo pre... Teško je to sad. Jes. Teško je to uskladiti, ono... Da kaže, da uskladiš sve, ono, baš... Dobro smo ti videli. Baš bi nam bilo dosadno. Pa i vidio da je sve to, ovaj, mnogo, mislim... Ne. Bilo je smoren, mislim. Šta ti je, Zuza? Nešto mu nije dobro, da li ga boli stomak? Možda ima neki problem, nemoj tako. A neće da kaže. Pa dobro što. Lakše mu je da možda kaže. Možda bi mu pomogli. Pa da, ono. Tako je, Žiža, dođe. Gde je ovaj Ogiš, ajde zovi ga da dođe. Sad će da. A svi, evo, juče neka drugarica slikali se i otišla je, ono. Što otišla? Otišla je, ono. Pa svako ide svojim putem, ono. Pa da. Yes. Pa to je najgore što si sam, ono. Gde živiš, Kale? Ja sam tu u ovoj peti, u sedmici. A ti? A vi? Ja u 21. Ti sam u drugom bloku, gdje ti to? To ti je ono, pod ovaj, Belgrad, a? Ne, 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 još dalje tamo. Čak tamo? Blizu Ledina. Čak tamo? I onda ovdje ješ u školu? Jeste, ovdje najbolje, u 23. Znači da, bloku. Znači da ti odgovara, ono? 23. blok. Nema veze, putuješ, ali... Jeste. Ali ima, ima tu duše, ono. Ali ovo je najlakša škola, sigurno. Nije najlakša, ali je najbolje. Jeste. Ima i bazen? Ima bazen. Ima i stena, veštačka. Daj, sve ima. Sve. Brteu. Brteu. Kakvi su nastavnici? Su strogi? Nis. Pa, zavisi kako koji. Znaš, ima strogi. Znači, a ima i bolje. Evo, vidio sam neku atraktivnu nastavnicu. Brne. Koju? Neka plavuša. Jak se? To je naša razredna. Razredna? Da. 100%, sa šiškama. Hoćeš da te upoznamo? E, imaš šiške? Ima crnu, crne pantalone. Da, to i... je naša razredna. A kad si je video? Ja sam je video. A pa onda nije, ono nije tu. Onda Nada Lazić. No. Nada Lazić. Visoka neka. I s kratkom kosom, pla, dovde je. Plavuša, plavuša. Mm, ima mladež ovde. Ne znam, nisam vidio. A ali, dovde je kosa. Ali kosa je ovaj, kao da je onako, znaš ono, ovako malo zategnuta sad. Onako. Jeste, to je Nada Lazić. Pa nema koja druga plavuša. Znaš kako je atraktivna, brale. Da vidiš našu razrednu, još bolje. Šta je to sve neke mlade ono došlo? Nije mlada, ali je dobro. Ali imamo najbolju razrednu, ono sve pravda. Sve. Sve. Znači, turbo, brale. Turbo, brale. Injection. Injection. Evo, ja bi se smorio da nije vas. Ajde, bacimo neki stajan. Naravno. Čekaj, sad da završimo s ovim, 8 minuta.